Hi guys, welcome to my new channel. Šal ti na engleskom? Ne da ti trzne ko prošli put. Neću, aj. Pravo govor. A šta će biti s putem? Sortirat će ga. Ko kaže? Ja kažem. Baba, ste ti posrali ispred vrata? Nikola? Pa nemoj u mene. Što pa prozvanje? Što će to tu djedi? Šta to radiš? Jel nas sad skandal za Božić triba? Nemoj izgod. Zašto? Zato što sam ja rekao. Zašto se stalno s njim igraš? Rafuj, makni to. Daj makni. Meni trebaš ti da me voliš. Meni trebaš ti čežnju duga. Nikola, otvori i daj mi moj mobitel. Trebaš ti da me vodiš. Još da je moj već. Meni trebaš ti za ljubav. Vrati mi mobitel. Meni trebaš ti da me voliš. Meni trebaš ti čežnju. A ko je prvi započeo? Ne sjećam se.